Subvencije su jedan izuzetno loš način da se podstiče privreda. Ne postoje nikakve analize koje su kod nas urađene, koje govore o tome koliko i da li je uopšte bilo koja od subvencija koja je davana podstakla privredni rast. Subvencija je poklon. Kad ne uradite ništa u društvu, onda pokušavate da objasnite građanima kako morate da plaćate nekoga da dođe u Srbiju i otvara radna mesta. Pa, na primjer, kineski investitor u Obrenovcu treba da dobije preko 27.000 evra po radnom mestu, koje treba građanima da plaća 200 evra. Znači, to je nešto što je potpuno neshvatljivo. Istinomer je radio priču o ovome i radio analizu. Znači, mi se pretvaramo u zemlju jeftine radne snage. Građani ovo očigledno ne razumeju i ove priče o tome kako mi trebamo radna mesta, kako hoćemo da podstičemo, su prazne priče dok se ne pokaže da zaista postoji neka veza između poklanjanja novca i nekog privrednog rasta sa druge strane. U stvari, najveće investicije i podrška privredi je došla u stvari iz inostranstva u vidu pada cena nafte, koje su recimo samo u 2014. godini pomogle domaćoj privredi sa preko 300 miliona evra. Izgleda da će i ove i naredne 2015. 16. takođe imati ovakav efekat. I drugi je naravno pad kamatnih stopa na svetskom tržištu koji su korisni za Srbiju. Znači, to jeste doprinelo i pomoglo malo, međutim, mere kao što su subvencije su jedna katastrofalna pogrešna politika. Vođena je 2008. 2009. već znamo da je vezana za lik i delo bivšeg ministra Mlađana Dinkića. Aleksandar Vučić je preuzeo tu politiku i ona se i dalje nastavlja. Ovo treba zaustaviti. Jer situacija u kojoj domaći proizvođač bojlera plaća poreze, a te poreze onda uzme vlada, pa daje nekom stranom investitoru, njegovom konkurentu, da pored njega otvori fabriku i njegovu ugasi, pa to je zaista jedna gubitnička perpetuum mobile ekonomska politika. Subvencije valja ukinuti, one ništa ne doprinose, u stvari samo nas koštaju i još gore, vezane su sa korupcijom. Kad sam bio ministar privrede, otkrili smo u to vreme davane subvencije su išle uz partijski reket od 30%. I ovo su nam sami privrednici govorili kojima su partijski kadrovi, ovaj parazitski sistem koji nas u stvari najviše košta, dolazili sa predlozima da ćemo vam subvenciju ako nam na drugi način vratite taj novac i krivični postupci se vode oko ovoga. Znači, subvencije su do sada uvek bile pokriće za korupciju, njima postajemo zemlja jeftine radne snage i ovo treba konačno prekinuti. Hvala. Goran Kovačević. Dame i gospodo, pa kada je istinomer mera ekonomske teorije, ekonomske prakse, onda je to velika razlika između nas i Srpske napredne stranke i vas gde god ste. I ja ne želim uopšte da potcenjujem jednog poslanika Narodne skupštine zato što ne moraju svi dobro da znaju ekonomiju. Ali oni koji aludiraju na to da su ekonomski eksperti, evo ja bih vas malo podsjetio. Problem subvencija je suštinsko pitanje koje deli ekonomsku teoriju od 1900. godine. Do 1900. godine nije postojao taj problem, svi su smatrali da je klasična ekonomska teorija suština i Isejov zakon, onda je pod pritiskom ekonomskih problema krenulo investiranje, odnosno subvencije različitih država i to se teoretski zaokružilo negde donošenjem Keynesove opšte teorije kamate i novca. Znači, Keynes je prvi koji u ekonomskoj teoriji potvrdio da postoji mogućnost investiranja, odnosno intervencije u državi. Posle toga, Milton Friedman, pretpostavljam da ste čitali ono što vi verovatno ne mogu da, je uradio analizu investiranja države u privredu na čuvenom multiplikovanom modelu, gde je utvrdio, koji je bio potpuno protiv Keynesa, da vas podučim malo, koji je bio potpuno protiv Keynesa, koji je utvrdio da na 100 dolara koje država investira ne postoji ni jedan dokaz koji pokazuje da se iz privrede neće vratiti najmanje 100 dolara. Znači, nema šanse da su subvencije države koje se investiraju u privredu gubitak, kaže Milton Friedman, Nobelovac. Možda vi znate više. Dakle, ako država može da investira u multiplikativnom varijanti, joj se vraća 100 dolara minimum, Milton Friedman kaže da je verovatno efekat povraćaja sredstava koji država investira kroz različite oblasti veći. Šta je ovde problem? Ovde je problem što
Danas mi možemo da prihvatamo različite ekonomske teorije. I ako mene lično pitate, ja više naginjem Miltonu, Friedmanu i Hejku. Ali je suština da danas svet ne funkcioniše na liberalnim principima. I kada ova desna strana pljuje po neoliberalizmu, glavni zastupnici u suštini ideja neoliberalizma u Srbiji je desna strana. Možda ona to radi nesvesno. Nesvesno. Ne kažem za vas, nije ništa sporno. Okay. Ali za pojedince koji su glavni zastupnici kritikujući Srpsku naprednu stranku potpuno besmisleno. Dakle, u uslovima kada danas sve evropske zemlje, bez obzira da li su razvijene ili nerazvijene, sve balkanske zemlje, bez obzira da li su razvijene ili nerazvijene, gotovo sve zemlje u svetu prelaze na ekonomsku politiku koja više odgovara Keynesu, odnosno direktnim investicijama, koje je potpuno različito od onoga što smo imali pre 10-20 godina. Nema mehanizma koje ostavlja vladi Republike Srbije da može da privuče stranog investitora. U trenutku kad imate valutne sukobe, ogromnu količinu kapitala koji se investira na globalnom tržištu, sem da ponudite jedan oblik kakvog god intervencionizma, protekcionizma, da bi privukli strane investitore. I tačka. Možete da se složite, možete da se ne složite, možete da ukinete subvencije, ali u tom trenutku nećete imati rast društvenog bruto proizvoda, nećete imati novi nivo zapošljavanja u stranim i domaćim velikim kompanijama, pri čemu je nesporno da su mala i srednja preduzeća suština rasta i razvoja jedne nacije, ali u ovom trenutku, na ovom nivou u kojem smo dostigli, Srbija mora prosto da investira. I da ovo ne radi, da ovo nije dobro za Srbiju, rezultati u prethodne dve godine ne bi bili ovakvi. Ne bi došlo do rasta bruto domaćeg proizvoda. Jer najveći rast bruto domaćeg proizvoda upravo dolazi i najveći izvoz iz kompanija koje su strane i koje Srbija na neki način pomogla da dođe ovde. Ne bi dolazilo do rasta nivoa zaposlenosti, a on je svakako veći. Dakle, menjati politiku koja daje rezultate u uslovima u kojima je globalno prihvatljivo takvo ponašanje, zato što želite da nanesete političku štetu svojim političkim protivnicima, je potpuno besmisleno. Možemo da govorimo o čemu god, ali subvencije u uslovima normalnog funkcionisanja ekonomije danas su primerena stvar i one dovode do rasta društvenog bruto proizvoda bez obzira šta mi o tome mislimo. Poslanik Aleksandar Stevanović. Meni je izuzetno drago da je kolega nekakvu teoriju citirao i da se bavimo nekakvim sadržajem. I možemo se saglasiti ili ne oko toga. Ali ako se na 100 uloženih sredstava od strane države u subvencije ili bilo koje drugo državno ulaganje vrati minimum 100, a neki očekuju više, zašto onda ne uložimo ceo budžet u subvencije? Zašto se ne zadužimo po nikad povoljnijim uslovima i sve to uložimo u subvencije, ako je to toliko sigurno i toliko dobro? Nema razloga da se zadržimo na ovome što imamo sada. Znači, ja se izvinjavam samo. Goran Kovačević traži repliku. Molim, kratko sam. Pa zato što je rekao, pa vas niko ne spominje, njemu je rekao nekakvu teoriju. Da mu ne dam. Evo, ne da opozicije da vam dam repliku. Eto. Eto, dobro. Koga je spomenuo? Pa Aleksandar Stevanović. Ali ako vi kažete, evo da se složimo da opozicija ne da repliku, ja se slažem. Evo, ja se slažem da niko nije spomenuo prethodnog govornika koji je navodio nekakve teorije. Eto, ako smatrate da to nije ništa, onda u redu, ali imamo iste kriterijume. Na član 1 amandman je podnela poslanica Gordana Čomić. Želi reč? A i vi po amandmanu? Da. A možete brže malo da reagujete, da ja mogu da pratim sednicu, ako možete. Izvolite. Znači, već 5 minuta mi je uključeno ovo ovde, tako da ovi vaši komentari su stvarno neprimereni. Što se tiče ovih ekonomskih teorija, o Keynesu i Friedmanu, mi ovde govorimo o subvencijama. Državno ulaganje su dve različite stvari. Znate, subvencija je poklon, a državno ulaganje je državno ulaganje. Jel? Poklon i ulaganje su dve različite stvari.
Druga stvar što se Fridmana tiče, imam samo jednu anegdotu da ispričam za Fridmana, ide vrlo slično ovome što je Aleksandar Stevanović ispričao. Znate, kad je prolazio pored puta gde su sa lopatama gradili autoput u jednoj socijalističkoj državi, da ne pominjem kojoj, Fridman je pitao što koriste lopate, ne mehanizaciju. A oni su mu rekli, pa zato što to postiže punu uposlenost, jeli? A onda je Fridman pitao, a što im ne date kašičice? Znači, u ovom istom slučaju, pitanje je, ako je to tako dobro sa subvencijama, pa 84 milijarde valja pokloniti nekome, pa zašto ne 160 milijardi? Zašto ne da se zadužimo za sve pare i sve sjurimo na to, zašto tako nešto ne uradimo, jer to bi vam onda bila po vama ekonomska politika. Ovo naravno nema nikakvog smisla, perpetuum mobile nije izmišljen i ne postoji, jel? I ova ekonomska politika se može najbolje nazvati tim imenom. Znači, ista je kao Dinkićeva perpetuum mobile ekonomija. Hvala. Goran Kovačević. Pa moje zadovoljstvo da branim stavove Srpske napredne stranke, u stvari da branim ne onu teoriju koju je Goran Kovačević ovde rekao, nego je rekao ocenjeni kolega Milton Fridman. Znači, ako uzmete pa pročitate, nisam ja to rekao, multiplikator 100 nije teorija Gorana Kovačevića, nego eksperti ste za ekonomiju, valjda ste pročitali osnovne stvari. Kritika Miltona Fridmana na Keynesovu teoriju, koja je suština problema subvencije države, odnosno kako god da zovete, pokloni intervencionizam subvencija, se bazira na multiplikatoru kolega Miltona Fridmana 100, gde je on rekao, i ja to vama kažem, da Milton Fridman, koji je kritikovao Keynesa, osnovna stvar jeste da nemate dokaz da kada ulažete, poklanjate šta god u privredu, to vam se ne vraća barem u istom iznosu kao što vam se vraća kada ulažete. A što se tiče različitih poslovica koje je Fridman, odnosno Keynes, rekao, postoji jedna poslovica koja mislim da vam u ovom trenutku mnogo više odgovara, a ona kaže da kada se bavite ekonomijom i to radite loše, ne poštujući pravila, a i politika je ista stvar, onda đavo dođe uvek po svoje. Samo što kaže Keynes, đavo uvek dođe pre nego što mislite. Hvala. Izvolite, Radulović, po amandmanu. Ja se slažem sa kolegom, đavo će doći vrlo brzo, već u aprilu. A što se tiče ovoga ponovo oko Fridmana i Keynesa, da ponovim kolega, razumet ćete možda drugi put. Subvencija je jedno, to je poklon, a investicija države je nešto sasvim drugo. I molio bi kolegu, pošto je pročitao sve te knjige, da kaže tačno na koju knjigu Miltona Fridmana i u kom delu, pa ćemo potražiti to o čemu on govori. Znači, kažite nam tačno o kojoj knjizi Miltona Fridmana govorite i šta je tačno tamo rekao. Hvala. Hvala vam. Svakako rasprava o Fridmanu i Keynesu zaslužuje pažnju, ali idemo dalje. Zahvaljujem vam svima.